kamere ide. Koje sportske terene Ada Ciganlija sadrži? Pa Ada Ciganlija kao omiljeno odredište letnje za većinu Beograđana poseduje teren za fudbal, teren za odbojku, odbojka na pesku, evo iza vas se nalazi teren. Novost je da je otvoren teren za bejsbol, nalazi se 100 metara iza vas. Imate teren za tenis, zatim fudbal na vodi, popularni bungee jumping, imate još mnoštvo sadržaja, recimo golf teren najnoviji, isto renoviran. Stenu, akvapark. A koji su najpopularniji sportovi koji se igraju tokom letnje sezone? Pa, recimo, fudbal na vodi da je najzanimljiviji, mada u večernjim časovima i odbojka je jako popularna, onda košarka, i eto. To je to. Ok, kamera ide, voli. Šta se Nadi Ciganliji može kupiti? Svima, čuti, šta se Nadi Ciganliji može kupiti? Šta se Nadi Ciganliji može Kako je neprofesionalno, malo. Ja. Šta se Nadi Ciganliji može? Šta se Nadi Ciganliji... Aha. Kako si ne čuo, brate? Miran, nema da me gledaš. Zvoli. Šta se Nadi Ciganliji može kupiti za 50 dinara? Pa, ja do sad nisam vidio ništa ispod 100 dinara da se može kupiti. Nadi Ciganliji jedno sam pitao za čašu vode, ali nisu hteli za 50 dinara da mi daju, pošto ide sa ledom, a bez leda ne daju, a led naplate i onda je bilo oko 55-60 dinara, tako. Koje ugostiteljske usluge pruža Ada Ciganlija? Pa, do sada sam najčešće viđao roštilj, od roštilja sam viđao najviše pljeskavice, ćevape i batake. Cene se kreću ovako malo, malo su više nego u gradu, ali dobro, onako, podnošljivo je za naše stanovnike. Koliko često posećujete Adu Ciganliju? Pa jako retko. Zbog čega? Pa ne volim ekipu koja se skuplja. Šta vam ne odgovara u ekipi? Pa ne odgovara mi što su oskudno obučeni. Pa na Adi Ciganliji su, kako mislite da treba da budu obučeni? Pa mislim da bi trebalo malo da pripaze na svoje odevne predmete i da manje ističu svoje atribute. Šta biste onda vi nosili na 36 stepeni Celzijusa? Pa kao što vidite, šorci, majicu, naravno patike. I mislite da to ne smeta drugim ljudima? Mislim da ne smeta. Mislim, da li vama smeta to što ja nosim majicu, šorci, patike? Ne pričamo o meni, pričamo o vama. U redu, a možemo pitamo nekog od ljudi da li... U redu, hvala. Ne, nema će. Ada Ciganlija se trudi da pruži svakom sugrađaninu po nešto. Šta vama kao starijem sugrađaninu ovde se najviše sviđa? Pa, u principu najviše volim mir i tišinu. Međutim, kada dođe ovako topli dan, to je malo teže pronaći zbog ove velikog broja omladine koja se skuplja ovde. Prave uglavnom veliku buku, biciklisti prolaze na delovima koji nisu obeleženi za to i nama starima zaista po nekim trenucima je glava bukvalno ugrožena. I neko bi trebao nešto da preduzme povodom toga. Jeste imali tako neku neprijatnu situaciju? Jesam, evo, baš jutros skupila se tu neka grupa i igrali su se sa nekom loptom. Mislim, mi smo ovde bili u hladu, ja i moje neko društvo, igrali smo šah i malo su nam porušili figure. Mislim, tako, nije to nešto strašno, ali bi neko stvarno trebao da preduzme nešto povodom toga. Okej, a koje benefite Ade koristite? Šta odgovara čoveku vaše godine? Pa, mir, tišina, hladovina, priroda. Da li se kupate? Slabo, slabo to. Ranije jesam dok sam bio mlađi, ali kako sam ostario, više me to ne interesuje toliko. Hvala. Hvala. Ti ćeš da pitaš, a ja ću kao... Može, kamera ide. Koliko puta dolaziš na Adu? Pa, 3 puta nedeljno, kad nemam obaveze, nekad i češće. Koje su ti aktivnosti na Adi? Pa volim da dođem sa drugarima, odigramo malo fudbala, evo sad se vraćamo sa fudbala, često igramo tenis, kupamo se, tuširamo, vozimo biciklu i tako. Hvala.
su po vama sadržaj na Adi Ciganliji, koliko su po vama sadržaj na Adi Ciganliji prilagođeni osobama starijeg doba? Pa čini mi se da nema mnogo sadržaja baš za nas starije, više su nekako sadržaje okrenuti ka mlađima i tinejdžerima. Za nas imaju klupice, ima šah, eventualno ko je malo aktivni može da vozi biciklu ili igra stoni tenis, ali mislim da je za nas penzionere prevashodno priroda, klupa i hlad. Da li vam smeta ovako stalno zujanje biciklista, ljudi na rolerima, vama koji dolazi to da uživate u Adi? Pa, meni lično i ne toliko, mada ima nepristojnog ponašanja, ne vode toliko računa da li idu stazom za bicikle, skreću malo strane, deca prave galamu, bacaju loptu, ali nije to toliko problematično, može da se preživi. Reagujete kad vidite nekoga da se kupa van ograđene zone, da li vas to nervira, nadi, vodi? Pa mislim da je to nebezbedno i da previše rizikuju ako su van ograđenog dela, tako da... A nam zadovoljni ste? Fantastično, odlično je za uživanje. Ja sam. Čuli ste i videli šta sve Ada Ciganlija može da... Čuli ste i videli šta sve Ada Ciganlija pruža u ovim letnjim danima, tako da ako ste zainteresovani, posetite. Čuli ste i videli šta sve Ada Ciganlija može da ponudi u ovim letnjim danima, tako da ako vam se nešto učinilo zanimljivim, posetite. Spasio Veselinović, Cepravo. Ljudi za mene su dobar pokazatelj da Ada, ljudi za mene su dobar pokazatelj da Ada je dobar domaćin svima. I stari i mladi mogu da uživaju na Beogradskom moru. Dođite, čekamo vas. Nikola Đukić, B92. Znači, sve iz početka. Znači, ljudi za mene su pravi pokazatelj da Ada dobar domaćin svima. Na Beogradskom moru mogu da uživaju i mladi i stari. Ja sam Nikola Đukić za B92. Za Vesti B92. Aha. Sa Ade Ciganlije za Vesti B92. Znači, ljudi za mene su pravi pokazatelj da Ada Ciganlija dobar domaćin svima. Na Beogradskom moru mogu da uživaju i stari i mladi. Za Vesti... Znači, ljudi za mene su pravi pokazatelj da Ada Ciganlija je dobar domaćin svima. Na Beogradskom moru mogu da uživaju i mladi i stari. Sa Ade Ciganlije Nikola Đukić za Vesti B92.